Vi ste osoba glavna. Glavni inicijator. Da. Da. Ne, morate da kažete da ste inicijator, jer svima njima je ovo veliki problem. Ja sam jako zadovoljna što su meštani jako podržali ovu inicijativu. A vi ste po struci? Ja sam master inženjer arhitekture. Bravo. E, sad. Ajde, stručna strana. Ovako, pošto smo prilikom rekonstrukcije ulice Maršala Tita uočili neke neregularnosti, kao što su recimo da dostup iz dvorišta iz naše objekte, koji su mnogo ranije sagrađeni, nemamo trenutno dostup na ulici. To sad je recimo su stavili ovaj sloj tucanika, a sledi betoniranje i asfaltiranje, pa tek nastaju veći problemi. Da. Inače, ovde se zna da imamo problem sa odvodnjavanjem. Da. Da recimo, kad smo imali dva kanala, smo imali problemi da nisu dovoljni da se odvodnjava ova ulica. A recimo, može da primi svu vodu. Da, ali evo, trenutno rešenje je takvo da se odvodnjava sad, da je predvideno sa jednim kanalom. Naravno, mi rešenje projekta nismo videli, nismo videli idejno rešenje. Meštani nisu upoznati sa rešenjem. Evo, i sad, kako teku radovi, problemi se javljaju od početka dela ulice za rekonstrukciju do kraja. I u redu je da prilikom radova se dešavaju, to stoji, ja kao projektant, da se dešavaju problemi, da se reše, ali sad recimo... Da se u hodu rešava i ispravljaju. Da. Da, ali recimo da na celoj ulici znači treba da menja nivo ograda, dvorišta i kapija, mislim da to nije nikako osnovano. A ko će finansirati? A ko će da finansira? Pa trenutno meštani, treba. Ali meštani nisu upoznati s time. Apsolutno. Dobro, ovde ima valjda, ima kmet, ima predsjednik mesne zajednice, imate savet mesne zajednice. Ima, evo, recimo sad nismo ga recimo pozvali, evo, nismo se setili. Nismo ga, mi ga nismo pozvali, tako da... A kad je ovo počelo da se radi? Ovo je počelo da se radi decembra meseca, ne znam tačno, zato što ovde nemamo obeleženu tablu da izvođač... Nema tablu? Radove izvode, investitor. Nemamo, mi ne znamo kad je krenuo sa Znači, prvo, meštani gornjeg dela ulice su se javljali sa problemima opštine. Mi ovde nismo znali. Mi nismo znali da oni ljudi imaju problema gore. Dok nisu došli... Dok nisu sišli problemi do vas. Radovi kako teku, da. Pojedinačno se svako javlja sa nekim problemom. E onda, cela ulica, znači deo za rekonstrukciju, se javlja. Sakupili smo ovu peticiju. Obratili smo se u opštini sa prijavama, dobro, zato što kad smo se obratili sporazumno sa prigovorom, mi još uvek nismo dobili odgovor, okej, okay. Mi se nadamo da će... A kada ste poslali? Prva pritužba, dobro, je bila 5. januar. Oho. To je prošlo 30 dana od odgovora, ništa, kako zvanično treba da bude. Da. A kome ste naslovili? To je bilo na opštinsko veće. Opštinsko veće. Dobro. Mislim, prvo je bilo predsjednik u opštine. Ili opštinsko veće. Nisam. Dobro. Dobro. E sad, to je dok su birali, dok se konstituisalo. Kako nas struka, kako stručni ljudi, kako nas savetuju, to je da se obraćamo, naravno, opštini, koja je investitor ovog projekta, što... To je vaša majka. Da, i kao investitora se obraćamo kako se meštani javljaju sa problemima. Mi se obraćamo institucijama, evo sad očekujemo ubrzo da dobijemo odgovor. Odgovor, tek sada? Odgovor, da. Dobro. Dok je vreme, mislim da se zaustave radovi, mi insistiramo da se zaustave radovi, da se preispita rešenje... To ima u zahtevu ovom? Ima u zahtevu, da se preispita rešenje glavnog projektanta, da... I tek onda da se meštani upoznaju sa rešenjem, tek onda... A ko je taj srećnik? Ko? Pa projektant. Pa ne znamo. Mi nemamo građevinsku tablu da vidimo ko je glavni projektant. Mi tu informaciju nemamo. Izvođač se zna.
I ne znamo ni ko je izvođač. Na slovo, na slovo. Ali ne znamo, ja ne znam ko je. Dobro, čak je i manje bitno, izvođač radi kako mu sviraju. Ne znam je to. Ja samo... Znači... Sad ću da dođem kod vas. A, obavezno. Mi te informacije ne znamo. Mi imamo trenutno kao meštani sela Željuše ulice Maršala Tita. Mi imamo ovo je Maršala Tita? Bravo. Da. Mi imamo probleme, znači, koje treba da se duš reče. Cele ulice imate probleme. Znači, dela za rekonstrukciju. Da. Evo, vi vidite, verovatno iz priloženog, dovoljno vidite. Govore. Dobro, rekli su i ovo za, da plavi kad naiđu velike imamo, kiše. Imamo, da, imamo videa, imamo snimke, kako pre snimano, kako je bilo kako izgleda. I kako izgleda. E, sad... Dobro, dobit ću. To su stvari koje, recimo, možda treba da se ubaci hidroinženjer, jako bitno da reši... Da rešite te stvari, jer niko od nas kao prvo nije meteorolog, da mi znamo svake godine koliko padne kiša, mi samo znamo s kakvim problemima smo bili izloženi. Aj sad, to je još jedna tema, kad poplavi. Bilo tu da je komisija dolazila, pa šteta ta i ta. Pa nije, i da se neko, recimo, nas bunio, osnova je to da, recimo, kanali su nam bili zapušeni, da je bilo vreme za rekonstrukciju, evo, i niko od nas se nije bunio, bar ja tako mislim.